Mamo. A kradeš akumulatori? Što? Ne. A? Nisam na tata. Nego? A? Ne kradeš akumulator? Ne. Pa ko je meni ukrao akumulator? Ne znam. A? Ali sam. Cigani što su dobili stana? Jesu dobili stana? Ne. A što ti nisi dobio? Nisam slušali kuću. A hoće da ruše dole? Ne. A? Ne. Što? Pa bolje da dobiješ stan nego kuću. Ne, samo ima bajša. Šta ima? Bajša. Šta ti je to? Bajša. Šta je to? Bajše. Bajše? Šta su bajše? Ne znam šta je bajša. Šta je to? Bajša. Što izađu para daje. A, bašta. Jeste. A šta znači tu sam bilo? Ti si moj. A tu sam biranglov? A? Da. Ti imaš bradu? A da. Pa nije, tu sam biranglov.